Dragi prijatelji i neprijatelji, moj današnji gost je gospodin Ivan Grubenski. Ivane, za početak hvala ti kaj si pristao doći u moju emisiju, kaj se dvoje vreme živce za moj šovu. Kaj da te za početak pitam? Ja sam veliki fan tvog šova i tvog rada i pretplatnik sam tvog šova. Hvala. I posebno bih pohvalio tvoj intervju sa Miroslavom i Gordanom Evačić i sa Jajanom. Evo, da hvala ti puno. I naravno sa Perom i Hipijem. To su mi najdraži intervjui. Trudim se. Ono, na početku sam toga i radim ono kad mislim da je najbolje, a nadam se da će u budućnosti biti još bolje. Ali pustimo sad mene. Okay. Sad nisam ja bitan, sad si bitan ti i tvoji bendovi. Ovak, zanima me za početak, ovaj album kaj si izdal solo, Lessons in Life and Love. Ovo je prije ovog sad. Aha, to nije zadnji? Ne, to je prvi album bil. Aha. To si solo izdal, ne? Da. Kako su ti planovi veze tog albuma, jesi već imao koncerte vezano za to? A taj album je prije par godina izašao. Prije par godina? To nije ovaj najnoviji na Kajkavskom, to je album... No, znam da nije, ali ja sam mislim da je to zadnji album. Ne, to je prvi album. Aha, kakav je taj album ono odjekao u javnosti? Kako su ljudi reagirali na to? Pa s obzirom da je to bilo prvi put da sam se ja potpisao pod pravim imenom i prezimenom, u nekoj pauzi dok nisam radio s Moskav i s nekim drugim bendovima, super, mislim, to je... Ja sam to počeo delati, u biti sam to napravio kak ti ovo radiš, znaš. Znači, došla mi je ideja da napravim jedan onako osobni album. Sam sam ga snimil, producirao, miksao, odsvirao, napisao i del sam ga na internet. Mm-hmm. I to je to, i onda pustiš ljudima dalje da naprave s tim kaj hoću. Da ga slušaju, da ga ne slušaju, da ga šeraju, da ga recenziraju i tak, nisam ja ništa puno razmišljao o tome, ja sam ga samo objavio. To ti je ono, znaš, dok se veli da napraviš neke i onda to daš na interpretaciju i onda to više nije u tvojim rukama, onda je to u rukama svih drugih, tak i s ovim kaj ti radiš. Ti neki snimiš, ti to objaviš i sad je na ljudima da oni procijene li to dobro, loše, jel hoću to gledat, neću. Pa moram ti reći da su sad ljudi, kako si rekao, to kad gledaju moje ili tvoje, kad se tiče mene, ja sam zadovoljan, ono, velim, imam do sad već preko 7000 pregleda, oko 100 pretplatnika, ono, znaš, blizu 108, ide pomalo, dura se. Eto, tako da to ti je to, ja nisam imal tad nikakve očekivanje od toga, nije mi bilo bitno, nisam čak planirao da bom svirao uživo te pjesme. Aha. Uopće. E, kak je bilo u Sloveniji sad? Kad jučer si bilo u Sloveniji? Da, jučer smo bili u Ljubljani. A to opet Siromasi i Lazari ili... Da. Ja ti se divim kako se uopće nalaziti među svih tim bendovima. Pa sad nemam, sad imam samo ovo. Aha, sad imaš samo to. Sad imam samo ovo. Da, bilo nam je jako lepo, Slovenci su jako profesionalni i sve je bilo na minutu kako je bilo isplanirano, tako da je to onak, s obzirom na naše hrvatske standarde, je to užitak je tak delati, ne? Jedino kad smo došli tam po putu po kojem nismo trebali doći, po parku Tivoli... Kaj, GPS je zajedno. Mislim, došli smo po šetnici, nekud rekli su nam da auto nije tam prešao 15 godina i da treba dozvola gradonačelnika da se dođe tim putem. Tak nas je ova teta u mobitelu dopevala. Ali osim toga je sve bilo super. Ste imali problema na granici, ono, pokazivanje da ste se cijepili? Nismo imali, napravili smo svi testove, imali smo pozivnicu od Menta, aha, to je taj festival. Uh-huh. Napravili smo testove, neki su i cijepljeni, neki su bili prebolili, niko nas nije niš pitalo. Niko vas, samo ste prešli granicu? Uzeli su dokumente i to je to. To je to bilo. Tako da ne znam kaj mislim o tome i kaj bi ti rekao o tome, osim da mogu jedino reći da nas niko nije niš pitalo za koronu. Super. Znači, mogu ja, ako se uputim recimo u Sloveniju, kod nekog gosta, mogu praktički se ne cijepit, ne imat te papire, budu pa, me pustili. Ne znam jel možeš, možda naletiš na nekog nadobudnog ko te ne bu pustila ako ne pokažeš test. Aha. Ja bih rekao da smo mi imali sreće. Dobro, daj mi reci, kaj sa tvojim bendovima prijašnjim, jel imaš kakve planove veze toga ili je to trenutno stalo, kaj veze s tim? Pa Moskva trenutno ne postoji. Ne, a? Mislim da ako bude postojalo, da budemo to Lajić i ja, koji budemo repali, a neki drugi bend nam bude sviral u pozadini, mislim da je nemoguće više da se skupimo u postavi u kojoj smo bili, niti to hoću. Pa zato kad su neki članovi otišli u neke druge vode i nekim drugim se bave i nek smo se... To ti se ono kako se veli da se život neki dogodi, znaš, lupila je korona, svi smo se razišli, nismo se više našli, nekim ljudima su neke druge stvari postale bitnije od
muzike i društva i nekakvog zdravog, zdrave kreative i nekog zdravog života, ovoga, psihofizičkog, tako da mislim da od toga ništa više, ali me to da pače ne rastužuje, čak mi je drago, čak mi je malo i laknulo jer mi je mozg uvijek bil nekakav... Ko teret, onak. Teret, da. Ali ne zato jer nisam htjel to raditi i zato jer su mi ti ljudi bili na teret, nego zato jer mi je bilo jako stalo do toga. Uložili smo svi skupa truda i vremena 10 godina u to, postojali smo čak možda i više od 10 godina u raznim postavama i onda dok puno vremena, truda, novaca, kreativnosti, energije uložiš u nekaj, a onda to ode k vragu zbog nekakvih jako glupih svjetovnih pizdarija, onda ti dođe žal, ali ti onda dođe i lakše, znaš. Sad radim s ljudima koji su normalni ljudi, muzičari koji vole to kaj rade i nije im teško potegnuti na probu, na koncert i tak dalje. Ponašaju se relativno normalno i pristojno u granicama muzičarskih shvaćanja tih pojmova i to je gušt. Nije teret, nije nervoza, nije anksioznost, nego je gušt. A s Moskvom smo svirali, pa mislim svud smo svirali, po Hrvatskoj, po Sloveniji. Nažalost nismo nikad otišli do Srbije, nismo nikad otišli do Austrije i tak nekih mjesta, ali smo ovu neku bližu regiju dosta svirali. Eto. Lolita, kaj s tim? Ništa. Isto gotovo. Pa mislim, Hanžek je doktor, Cmrk se zaposlil u Pfizeru. On proizvodi cjepiva. Da, svira sa klinikom Denisa Katanica. Mislim da ono, imali smo neke koncerte dok smo se našli, vidli, ako nam se pojavi želja da se družimo i sviramo, družili se bomo i svirali, ovak se vidimo, sve okej. Ali ono, to je bil jedan srednjoškolski band, neke od najlepših dana sam proval s Lolitom. Dok smo išli okolo, niko nije imao vozačku, niko nije vozil, nismo imali novce, vukli smo opremu kofere s vlakom, s busom, spavali smo po podu, v kuhinjama i tak dalje. Bilo nam je super tad, sa 16, ali mislim da ne mremo to sad raditi tak sa 30, niti bi trebali. Tak da ovoga, bumo vidli, ako nam se busviralo, bumo svirali. Nije ti to, nemam ja nekakve... Nemam kao prvo nijekva očekivanja ni od čega, ja to delam zato jer ja to hoću raditi, mene to veseli, mene to pušta, meni je to terapija mentalna, meni je to nekakav osobni rast, razvoj, meni je to nekaj kaj me tera da kognitivno budem aktivan, da ne gledam vijesti, televiziju, političare i ostalo, nego da se bavim možda nekim stvarima koje se nekom čine suvišne i beskorisne, ali zapravo mislim da je puno beskorisnije pratiti svjetske vijesti i krize nego se baviti s muzikom. I da je puno korisnije i da je puno veći cilj ne imati cilj nego uživati u svakom danu i delati kaj hoćeš, nego si zamisliti da moraš imati do 30. kredit, kuću, decu, pesa, zlatnog retrivera, garažu, auto, stol za ping pong ići na skijanje i tak dalje, jer je to neki PS koji bi ti se trebali ispoštovati. Tako da u biti ti je meni uvijek sve otvoreno. Ako se desi da Lolita hoće svirati, ako se bu nama sviralo, ako se bomo hteli zajebavati, bomo to radili. Ako ne, ne. I sve okej. Okay. Snimili smo po meni super albume, gdje se onak lepo osjetil naš razvoj, radost sviranja i to. I meni je to sasvim dovoljno. Ostalo je zapisano u vremenu, kak i ti hoćeš da ovi svi ljudi koji intervjuiraš ostanu zapisani u vremenu. I kaj ćeš više od toga u životu? Nego da ostane neke, ne? Pa upravo to. Kaj nije kredit ili dug. Nemoj ni kredita spominjati, ima svakog 10 godina, hvala Bogu. Rešio sam. Ljudi ostave deci dugove, bolje da ja svoje hipotetske deci ostavim muziku. E, upravo to, slažem se s tobom. U kojim si još bendovima svirao, u kojim si još projekte imao? Pa svirao sam po svud, mislim, svirao sam, počeo sam u životu svirati sa, ono kao ozbiljno, sa Mirojem i Gogom. Sviral sam jedno vrijeme bas sa Sen, bil sam čak jedno vrijeme u postavi jednoj od postava klinike Denisa Katanica, sviral sam s Lolitom, sa Suho Grlo Nos, sa Flipom, sviral sam sa Gona Go, sviral sam, ne znam da li bom nekoga zaborao, sviral sam s Moskal, to možda ljudi najviše i znaju, svaki sam sviral sam ko Bubblegum solo i tako.
Daj mi reci, jesi to naslijedio od oca tu muzičku aktivnost ili si se ono nekako sam odlučio da postaneš muzičar? Pa Kako je to? sigurno, a mislim, gle. Pozdrav Tiki u Izraelu, nadam se da si živ i zdrav, da te nisu ovi izrokali, da je sve okej. Nisu ga zrokali, pital sam ga. Yeah. Ovoga, pa mislim, sigurno sam naslijedil neki vrag od Tikija i od Marija i od... Mislim, naš pokojni pradeda Martin se bavio muzikom i fotkanjem. Ja sam isto jedno vreme fotkao prije i tak. Znaš da Mario, No, da Psycho Daddy fotka celi život, on nije ni na jednoj fotki, jer su sve fotke njegove. no. Znaš Sam da... ja jedno vrijeme pomagao, zvao me Ja helper. isto, ja isto, da. I žao mi je kad to više ne radimo, kad sad manje fotka, A, mislim da gle. bi trebalo fotkati, ali dobro, to je tema možda za neki drugi put. Dakle, pradeda, stric, Tiki isto, mislim, znaš da je... Mislim, znate se od navek. Znaš da je svirali to, tako da sigurno sam naslijedil neki vrag od toga. Vesna je isto klavir završila A osnovnu to školu, nisam ne, znao, nisi znao, no. ne. I tak, navek su me čuvali bendovi dok sam bil mali. Hoćeš Aha, Van de Krom, hoćeš Overflow, hoćeš koga hoćeš, ostavili su me kod nekog kod koga su stigli. zanimljivo. Uvijek su bendovi spali kod nas, zmikli novcu v kući, ne. Vodili su me ko klinca v Kuglanu na koncerte, ali sam bio jako mali pa su se bojali da me neko ne zdrobi pa su me deli tam na mix pult. Dok ovoga... Na mix pultu si Da sam spavao. siguran pa sam tam stao s tom ekipom. Imam negdje sliku, to je lepa fotka, imam sliku, bili koncert od Led 3, ja sam tak jako mali. I pokazujem prlji i mrlitu kak imam mišiće kao ja. A To mi je bilo fora. on je onako čudo A oni gledao. nisu, da. A uglavnom poanta priče nije to, nego je poanta priča da kod nas je uvijek bilo sve vezano za muziku i uvijek se slušala, svirala muzika, ljudi su dolazili, bendovi. Tak da bi se jako iznenadilo da sam nogometaš, sportaš ili ne daj Bože ekonomist ili još ne daj više Bože pravnik ili političar ili neki tak. Nemoj mi politiku Ne, spominjati. pa ne spominjam, Neću politiku u mojoj nego ti hoću reći da mislim da su male šanse do nikakve bile od početka i prije nek sam postojao da bum neki drugo od onog kje sam butinu. sad, ne. Zanimljiva je ta tvoja povijest. Pa mislim, kako kome. Kako kome, da. Dobro, Ivane, daj ti meni reci kako su ti planovi za budućnost? Pa, Ili uopće ništa ne planiraš? ja ti Ili te ovoga... boli kurac, kaj bubu? Pa, ne mre se to baš sad tako reći da nije sve jedno kaj bu bilo. Ne bih htjel završiti na cesti ili... Da, jasno, jasno, jasno. Najveći strah mi je da ne poludim u glavi, da ne Ne odem... mreš biti luđi nego ja. To ne, sigurno. ne mre, znaš, to mi je najveći strah mi je da, ne da sad poludim da ono, da skrenem, kako se Da. veli, Gle, ti ipak ne radiš nego 30 da... godina u podrške ko ja. Ono, da, nego, kaj sam htio reći, da, strah mi je, znaš, najveći mi je strah, da ili ne bum fizički sposoban raditi ovo kaj volim raditi nekad u životu kasnije, znaš, da mi bude, ne znam, da mi se po neke dogodilo da ne bi ići svirati, ili da mi se u glavi neki dogodilo da se ne bom mogao baviti umjetnosti ili da ne budem svjestan realnosti okoline oko sebe, onak trezveno, razumno, kužiš, da mi se neki ne bi zbrikalo. To su mi jedina dva straha, sve drugo lako dođe, prođe, lako se reši. Dakle, nekakva psihofizička bolest mi je jedini strah, a kaj se tiče planova, gle, sve se bo otopilo, sve bo zgorilo, sve bude zabranjeno, sve bo otrovno, sve bude to sve. Tako da mislim da ne moremo baš neki puno planirati, to smo vidjeli sad. Mislim da od kad je lupila pandemija u ovo moderno vreme, znači pandemija u kontekstu globalizacije interneta, društvenih mreža, divljih medija koji onak idu i toga da svi imamo telefon i odmah sve vidiš i dođe ti notifikacija. Lajkovi Da smo to. se na... Ne, pa dobro lajkovi, nego sve te informacije konstantno, to je postmodernoj šizofreniji. Mislim da smo se naučili da su svi sad vidjeli da je najlepše živjeti dan po dan. Jer ako živiš dan po dan, onda se i manje razočaraš u svaki dan. Jer da si ja sad zacrtam da do kraja sljedećeg tjedna
moraju stvari biti tak, tak, tak i tak, onda i onda nisu, iz nekog razloga. To dovodi do razočaranja, tuge, frustracije, ovo onak je poanta svakog dana, da budeš zdrav, kreativan, svjestan, aktivan i da napraviš sve kje trebaš i da ti bude dobro. Onda ti je svaki dan dobar, jer to su jako mala očekivanja koje uvijek možeš ostvariti. I onda se ne razočaraš, ne frustriraš i tak dalje. Tako da ti ja volim tak živjeti. Meni je jedini cilj zapravo u životu da imam dovoljno novaca da mogu se baviti čim se hoću baviti, da mogu investirati u to s čim se bavim i da imam ono hrane, mjesto za život, za režije i to, ja nemam neku potrebu voziti auto, nemam potrebu uopće imati auto, imam bicikl, to mi je sasvim dovoljno. Nemam potrebu imati ono, kuću, nemam potrebu kupiti nekaj. Znači ono, biti ok, imat svega koliko ti treba, imat vremena za sebe, imat posao od kojeg ti se ne bljuje svako jutro dok se probudiš. Ili dok ideš spavati, zato jer znaš da se buš probudil za čas pa ti se bo opet bljuvalo, pa ti se onda bljuje prije nego ideš spavati od toga istog. Imao sam takav posao u životu, ne bi fala. Aha, ne bi i to ti je to kaj ja hoću. Ono, hoću da imam dobre, drage ljude oko sebe s kojima mi je lepo provoditi vreme, s kojima mi je lepo raditi, s kojima mi se lepo zajebavati, smijati, napiti se, da imam, imam curu. Koja mi je lepo, s kojom ono, dijeliš to sve kje radiš, mislim, kaj drugo? Imam pesa, imam vrt u Goricama, boš imam gorice i... Boš me pozval da shvate dok sam ženio. Ako se bom ženil, te bom pozval, ali nemoj računati da se bo to desilo sutra. Sutra, da, da. Da. E, kad smo kod planova, ja bi se ispričao svojoj dragoj publici. Najavio sam dva bombastična intervjua. Zovim Nikicom Jurkovićem koji ima u galeriji ovoga izložbu. I onda smo ti kao počeli snimati taj dan u subotu, ali ja bedak nisam spraznil memoriju na mobitelu. Yeah. Snimali smo 15 minuta razgovora. A ništa nije snimilo. I je snimilo se, ali onda je nastao prekid. Aha. I onda smo trebali to napraviti drugi dan, no međutim on je bio preveć umoran, pa je odjurno za Zagreb. Mm-hmm. A ovaj drugi intervju bi trebao biti s pjevačem iz grupe Gemišta. Ivan... Gospodin Ivan Osrećak. Ja se nadam evo da ti budem ja bar malo sad po pravu prosim. Budeš mi po pravu sigurno, već mi je sat ugodno pričat s tobom. I meni. Vidim da si otvoren ono za sve teme. Slobodno me pitaš bilo kaj. Slobodno te pitam bilo kaj. Dobro, kad smo kod te jebene pandemije kad si spomenuo. Dobro, nema sad to veze s muzikom, ali na neki ima, način... Ima, kak nema veze ali, da, čekaj da dovršim, ali na neki način utječe na sve to. Da. Da li je to namjerno spurano da ljudi budu u depri, u bedu, da bude rasulo ili kaj se krije toga, ne znam, uglavnom kako se vi muzičari snalazite u to vrijeme sad, pandemije? Pa za početak ja ne mislim da je to namjerno isfurano, da je pobeglo iz laboratorija, mislim možda je, ne znamo. Ne mislim baš da je neko pojel šišmiša ili neki, ali ne mislim da je neko ono zdizajniral koronu pa ju pustil. Možda je, velim, ne isključujem nijakvu mogućnost. Često put smo mislili da je neke presuludo da bude istina, pa se za 20 godina ispostavilo da je bila istina. Nebitno to. Nego ono kaj, kaj je problematično, a to ti je otprilike stanje ljudskog duha i ljudski duh kao takav, je da mi kao prvo sve probleme rješavamo stihijski. Znači, tu se zapali neke, tu vgasiš. Onda se tu neke zapali, onda tu vgasiš, ali tu si samo vgasil, nisi napravil još kaj je trebalo, pa tu već imaš drugi problem. Kadaš rješavati njega, umeđu vremenu ti gori iza leđa. I samo zapravo stihijski kad rješavaš probleme globalne i civilizacijske, na taj način bez nekog cilja i plana i elaborata, samo ti bude skakalo i gomilali se budu ovi drugi problemi dok rješavaš neki treći problem. Mislim da smo kolektivno svi, ko da smo izgubili mogućnost crisis managementa, ko da se sve desilo prvi put, ko da nikad nije bila pandemija, ko da nikad nije bilo zaraznih bolesti, prevencije zaraznih bolesti, ko da nikad ljudi nisu bili bolesni, ko da ne znamo, ko da smo jučer došli na svet, dano nam je ovo sve kaj imamo i ne znamo kaj treba.
kužiš. A, imamo, tako... A znamo sve kaj treba, znamo kako funkcionira ovo, znamo kako funkcionira ono, znamo da se zagrijavamo da neke, znamo da ne vremo kuriti fosilna goriva do vijeka, znamo da ne vremo jesti novce, a tak se ponašamo kao da bi mogli jesti dok svega drugog ne bude. Bitno da imamo na hrpici par tisuća eura. I tak dalje, tak da mislim da to mi je potpuno suludo. Mm. I ono koje zapravo je uvijek problem, je da se, kje god se desi, postoje uvijek ljudi koji žive odvojeno od svih nas, odvojeno od realnosti, odvojeno od ljudstva, čovjeka, nekakvih elementarnog ljudskog ponašanja. To su ovi ljudi koji imaju svoje urede, kuće, rezidencije, pozicije, vozače, ljude koji im ono, nose sve ovak, ili ne kuže kaj nekom znači otići na sajam u Koprivnicu u ponedjeljak i prodat flance. On ne mre to shvatiti. Zakaj je to nekom bitno. Ili uopće izaći tam, podružiti se s nekim, pojesti lepinju, popiti pivo i pitati ono kaj si telo jučer. I oni su skloni tome da koriste stvari ko pandemija ili ko nekaj za nekakve druge interese, kužiš. Ja ne mislim da nas možda nužno hoće napraviti poslušnjima ili nekaj, ali da se nekad iživljavaju i da nekad menjaju stvari kak puše vetar s obzirom na neke političke i druge interese, to je činjenica. To smo osjetili svi u Hrvatskoj sa našim stožerom, s nekim, mislim, zakaj ljudi ne vjeruju više stožeru. Zato kaj oni prvi se nisu ponašali po pravilima koje su oni donesli. Ja mislim da manipuliraju onda ti ljudi počnu misliti svakakve teorije zavjera, gluposti, postanu nepovjerljivi jedni prema drugima, prema sistemu, prema svemu, prema budućnosti, prema životu, prema čemu hoćeš. I to je, ja mislim, najveća opasnost pandemije, uz naravno, da ne bi ispalo sad da ja umanjujem ono, i bolesti, smrt i gubitak dragih članova obitelji, sve to u redu. Ali mislim da nam bude gore poslije pandemije nego kad nam je u pandemiji. Ono, jer mislim da niko ne priča o mentalnom zdravlju. Niko ne priča o zdravlju klinaca koji je u školi. Ono, bravo. Niko ne priča o tome da nisu, da oni u formativnim godinama nisu imali prilike iskusiti stvari koje moraš jednostavno po... Ne po tome jer je neko rekao, nego po tome jer tako funkcionira klinca sa maskom, čovjek kao takav. Ono, znaš, ono, mislim da su to problemi koji se svima čine... Jebem ti masku, da. Koji se svima čine nebitni, a zapravo su bitni. Pokazalo se sad, nakon nekog vremena, da ono kad su zaražene starce iz staračkih domova selili u bolnicu, a recimo oni su imali blage ili nijakve simptome, da mi je to prouzročilo veći stres jer su ih maknuli iz prostora gdje je njima ugodno, gdje su oni okruženi svojim prijateljima iz doma i tako dalje, stali nekam i da je to više prouzrokovalo njihovu degradaciju zdravstvenog stanja ili smrt nego sama korona, umjesto da su ih ostavili tamo i nadzirali. Ono, takve neke stvari, ali to ti opet ono, vraćamo se opet na stihijsko rješavanje problema. Aha, imamo zaraženih 5 staraca u staračkom domu, kaj bomo napravili? Ništa. Brzo u izolaciju s njima, u bolnicu, ako im se pogori. Nije niko stali, nije niko rekao, ej, znamo da je starim ljudima stres veliki problem. Znamo da je problem da ih se miče iz konteksta u kojima se oni osjećaju sigurno. Koji decu, isto ti je. Znaš da se veli starci i mala deca? No. Narodne uzroke ima puno istine. Ima. Ali kaj su oni napravili? Stihijski su rešili problem da su ih za onim kolicima oblečeni epidemiološka odijela furali tu u bolnicu. Tad sam se ja najviše i usrao. I da pitaš neku baku kaj misli o tome i da li bi ona rađe ostala u domu. Znaš, da. Ali dobro, da, uglavnom, da, utječe i na muzičare i na muziku i na... Mislim, mi koji se bavimo muzikom prošle godine zapravo nismo većinom ništa radili. Ja sam čak uspel svirati na radijima, snimati neke sessione, čak imati neke koncerte. Ali imati neke online koncerte koje neću više nikad raditi, live stream koncerte. To je bed. To je jedna od najgorih stvari muzičkih koje sam napravio u životu i nadam se da stvarno ne budem više nikad u smislu zato jer postoji pandemija. Ok, ako bude sve normalno pa ti neko veli svira online, dobro, ok. Ali svirati online zato jer je ovo sve, znači kad sam radil online koncert za Začaranu močvaru, njihov program, koji je, mislim, hvale vrijedno je da su oni
probali održati sve nekak iznad vode. Znači da ljudi sviraju, da se nekakav kulturni sadržaj ponudi ljudima u vreme kad je sve stalo. Ali taj osjećaj biti, recimo, snimao sam se u funku. Taj osjećaj biti sam u koncertnoj dvorani, na stage-u, gledati u mobitel i kao svirati i razmišljati i projecirati u glavi kao iza tog mobitela, pa onda iza nekog internet signala ili kako ću to nazvat, su neki ljudi koji su doma na nekim svojim ekranima i oni sad to gledaju i ja onda nešto pričam kak bi inače komunicirao s publikom, pa završiš pjesmu pa je ona mrtva tišina jer je to prazan klub koji je napravljen zato da ljudi budu u njemu, a ja sam jedini koji je u njemu. To je strašno. To je ono, pale sam na svijetu, ali nije knjiga, nego se dešava. Tako da, mislim da budemo i mi muzičari imali dosta trauma ovoga od svega, imamo ih još uvijek. Kad se tiče trauma, jel može muzika utjecati na naše psihofizičko zdravlje? Mislim da sad ne moraš ići kod psihijatra, po bolnicama, bla bla, nego ono, da jednostavno samo slušaš muziku. Možda ja sad gledam u budućnost, pa bo to možda neka nova terapija u budućnosti. Pa gle, mislim, terapije muzikom već postoje. Sad, da li je to muzika kao muzika, da li su to samo terapije zvukom, frekvencijama, nečim, to je sad drugo pitanje, ali terapije takvog tipa već postoje. A činjenica jesu neke znanstvene da muzika aktivira neka područja u mozgu i neke kemijske spojeve koji su odgovorni za sreću, za zadovoljstvo, za da smanjuje anksioznost i takve stvari. Tako da to nije neka novost, to se radi. Možda kod nas ne toliko koliko vani, ali to se radi da onoga, to se radi. Ono kaj ja mislim da nije dobro, a kaj ja osobno isto radim, svjestan da to nije dobro, je da, mislim, nije dobro, možda je okej, ali ne znam, nekako mi se čini da možda nije dobro, da muzičari nekad svoj rad shvaćaju kao vlastitu psihoterapiju. Ja sam često shvaćao pisanje pjesama svojih, i tekstova i muzike, ko psihoterapiju za neke svoje probleme koje sam imao u glavi, traume ili kaj god hoćeš. Zato mi se činilo da ako imaš neki problem unutra i onda ga translatiraš u pjesmu, u neke izvanjsko, fizički manifestirano izvanjsko, kaj onda daš drugima, rešio si se toga. Lakše ti je, jer si to izvadil, stavil si u neku drugu formu, konceptualiziral si, realiziral si i pustil si na milost i nemilost drugih od sebe i onda ti je lakše. Ali to nije rješenje, zato jer onda ako nemaš inspiracija, ti neki glupi period, ako ne mreš napisati pjesmu i to, onda ti se čini da nisi bilo dovoljno koristan, da nisi dovoljno radil, da bi trebalo, da si izgubil dan, pa ti to stvara neku anksioznost i tak dalje, tako da je to dvosjekli mač, ne? Ali svakak mislim da je muzika puno važnija nego kad to ljudi misle, zato jer kad malo bolje razmisliš, mislim, gledaš film, u filmu je muzika, dođeš u dućan, šopingiraš, u dućanu je muzika, odeš u restoran, u birtiju, svira muzika, odeš na neki festival koji nije nužno muzički festival, u programu tog festivala. Spavaš curom, pustiš muziku. Spavaš curom, pustiš muziku, da. Znaš, glasna muzika u klubu te natera da nekoj curi dodeš bliže neke reči na uho i tako dalje. I onda ti onda stisne šamarčinu. Pa dobro, stisne ti šamarčinu, ali gle, znaš, ono, moraš nekako početi, ne? Imaš i drugi obraz, pa imaš još lufta, ne? Ali da, mislim da ljudi možda ne misle da je muzika važna koliko je, a to da može biti terapeutska i da je terapeutska i da ju mnogi koriste za vlastitu nekakvu psihoterapiju, to sigurno. Evo. Vidiš, to je zanimljivo jer ja od kad sam počeo ovo raditi, intervjuirati ljude, nekako da sam se preporodil, ono, baš sam sretan, ono, i zadovoljan sam, ne? Pa to ti velim, ko što ne mora biti muzika, to je za tebe ovo. Za nekog druga, mislim, Žika hoda, na primjer. Vidiš. Ja se isto i vozim puno s biciklom, ali slušam i muziku na biciklu, kad opet znam muzika. Da su mi rekli da nije dobro. Ali da, i to može biti bilo kaj za slikara, je to slikanje za
Za nekog ko voli vrtlarstvo je to okopavati drač. Znaš ono, za nekog je to imati pesa, za nekog je to sve ove stvari koje sam nabrojao i još neke drugo. Tako da, kužim te, da, i u pravu si. Ajde, barem da sam u nečemu pravu. Puno stvari ću ti u pravu trolati. Misliš da jesam, da? Mm-hmm. Samo kad nisam baš shvaćen od okoline, ili? Da ti je tak s velikim umovima. Evo, sad tu se našla dva velika uma. Ajde, pitaj dalje, slobodno. Kaj sa situacijom u Koprivnici kaj se tiče koncerti? Jer ima sad trenutno negdje prostora, ono, evo, da, fakat, ovoga, kad smo kod koncerti, u subotu je 7. Funk Day. Da. Ti sviraš, ne sviraš? Ne, jer se datum promenu, pa ne mremo svirati, trebali smo, da, ali, a dobro, budemo drugi put. Mislim, ima hrpa bendova, tako da, ono, jedan ili dva manje više ne bi se ništa dogodilo, ali mi je, da, super da je Funk Day, nadam se da nego kiša padala i da budu svi lijepo svirali. A to bude otvoreno. Da, i da se budu ljudi lijepo podružili i da se bude koprivnička scena ga predstavila. Ja sam pred par godina davali jedan intervju i onda sam rekao da Koprivnica ima super muzičare i to, ali da je scena negdje drugde. Kaj se po tim mislim? Da su vani više poznati. I onda sam dobil dosta ponosu za to. Ljudi su to dosta krivo shvatili. Ono kad sam htjel tad reći, kad je tad bila istina, jer u to vrijeme nismo imali koncertni prostor, pravi klub. Nismo ga imali. Neke ko funk ili neke kak je nekad bila Kuglana ili Željezničar ili kaj god, nismo to imali. A većina bendova koji su postojali, ljudi su većinom živjeli u Zagrebu, bili su puno u Zagrebu jer su bili na faksu ili su tam radili ili nekaj. I Koprivnica, znači da bi scena, da bi se neke moglo nazvati scenom nekog grada, ona mora živjeti u tom gradu, ona mora se napajati iz tog grada, iz ljudi koji žive u tom gradu, tu mora postojati interakcija među tim ljudima, oni moraju imati neku zajedničku misiju, zajedničke osjećaje prema određenim stvarima, temama, problemima, nečem. Znači ti ne mreš reći mi imamo scenu zato kaj puno Koprivničanaca po drugim bendovima, u drugim gradovima svira nekakvu muziku. To nije scena, scena je sad imamo scenu. Imamo koprivničke bendove koji su iz Koprivnice, rade u Koprivnici, imaju probe u Koprivnici, snimaju u Koprivnici, žive u Koprivnici, vide se u Koprivnici, druže se u Koprivnici, organiziraju stvari po Koprivnici, to je scena. Tako da mi je drago da sam tad rekao to kaj sam rekao, da je to naišlo na nekakve žustre reakcije, zato kaj smo došli do toga da sad ne mrem to reći. Jer to ne bi sad bila istina i to sad ne bi nikad rekao. I općenito mislim da je dobro da neko nekad veli nekaj zbog čega se drugi naljute. Jer kad se naljutiš, kad se s nekim raspravljaš, pitaš ga nekaj ili neko veli nekaj ki ti misliš da je pogrešno, to ti puno dulje ostane u glavi. I puno dulje razmišljaš o tome i nekak te podsvjesno tjera da promeniš nekaj po tom pitanju. Kad niko ne kritizira, kad niko ne veli oštro negdje, kad niko nije u krivu, da pa ja sam veliki poklonik toga da čovjek bude u krivu. Mislim da je najvažnije u životu biti u krivu. Zato kad si u krivu, onda saznaš nekaj o svemu. Zakaj si u krivu? Kaj neko drugi misli o tome? Kako bi ti mogli zake promijeniti svoje mišljenje? Kaj bi ti trebalo napraviti da ne budeš više u krivu? Da se sad misli, ako svega slažemo, ne moramo ići naprijed, nemamo kaj mijenjati. Jer bi mu rekli, da, sve je okej, i nastavili mu sedeti. A ako si sedne nas 10 i posvadimo se na mrtvo ime, to ima jedan transformativni i jedan lepi onak kick in the ass. Da ti ostane i razmišljaš o tome i hoćeš dokazati nekom da nije on u pravu, nego da se ti i to pokreće stvari. Tako da se nadam da se budu ljudi nastavili svaditi i da budu nastavili biti u krivu i mislim da kad si u krivu, da najviše naučiš od toga. Jer to ima veze s onom pričom kao utopljenik imaš kare i on tone i ovak ide i govori Ne, ja sam u pravu, i on tone. Pa dobro, možeš i onak, to i tak, ali... Još mu malo vidiš kare i oni dalje viče, ja sam u pravu. Da, ali mislio sam više, recimo na svom primjeru, to mogu možda bolje objasniti, čisto jer je moj primjer pa ga najbolje poznam. Ja sam nekad mislio da je važno da ja ostanem u Zagrebu, da ostanem živjeti u Zagrebu, da nađem bilo kakav posao, da bi pod svaku cijenu se mogli uzdržavati u Zagrebu, da ako se vratim tu,
da budem izgubio kontakte s ljudima, kreativnu energiju, da ne bom dobil neku vidljivost muzičku koja mi sam mislio da mi onda treba, da tu ne bi imao s kim raditi, bla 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 bla. Bil sam jako u krivu, tad sam mislio da sam u pravu, ali sam bil jako u krivu i naučil sam hrpu toga iz toga. I drago mi je da se to tak desilo jer mi je sad jasno da to nije bilo tako. Ali to ti hoću reći, znaš, ako ne zajebeš sebe, nekog drugog, nebitno, ništa ne bi pomaknulo, desilo, promijenilo. Moraš svatko mora u životu zajebat što je više puta moguće. Naravno u granicama, da to nije ono zajeb da ideš doživotno u zatvor ili neke. Ne, ne pričamo o tome. Pričamo o osobnom rastu i razvoju u životu i tak dalje. Ono, zajebite. Zajebite se svi. Da pače. Budite u krivu, zajebite sebe, druge, posvađajte se, raskinite odnose, obnovite odnose na drugi način, napite se dok ne trebate, sve napravite, to je sve, to je to. Kad spominješ komunikativnost, kakve veze ima komunikativnost sa muzikom, ono? Ima veze ili nema nijakve veze? Pa to je... Kuškajte pitati. Pa kužim, pa mislim, muzika je izravna komunikacija. Svim linijama, znači ti komuniciraš sa sobom. Znači ti očito komuniciraš sa sobom jer ono, na neki način od iz tebe proizlazi ta muzika i ti tekstovi van. Znači u komunikaciji si sa sobom. U komunikaciji si sa članovima svog benda, producentima, ne znam kim, jer ono, trebaju ti drugi ljudi da koji onda doprinose toj glazbi, mijenjaju, jer i oni s njom komuniciraju međusobno i komuniciraju i sebe s tim kaj rade. U komunikaciji si s publikom, mislim, muzika je ona praiskonska performativna forma, mislim, to ono, prvo su ljudi skakali i kak veli krleža lupali u opicu, ona, mislim, to jest, kužiš, to jest, bubanj, majmuni, lupanje, majmunska posla, ne, ovoga, to je vrlo jedna, kazalište i muzika su valjda naj... direktni načini komunikacije, ako pričamo o nekakvoj umjetnosti, i poezija koja je performativna, kakva je bila nekad prije, nego su zapadnjaci odlučili da to mora biti neki hermetično, kad ti radiš u privatnosti svoje sobe i čega te treba biti sram. Poezija se, mislim, kaj je trubadur, kantautor, ne? Tako da, apsolutno, muzika ima izričite i potpune veze s komunikacijom na svim razinama i svim pravcima koje možeš zamisliti da ih možeš međusobno povlačiti između ljudi koji u tome sudjeluju. I ja kad neke napišem, izvodim, sviram, pjevam, ja to komuniciram sa sobom, sa svojim bendom, s publikom, sa... Jel ti se kao desilo, ono, imaš neku ideju i sad to veliš članovima benda i neko se najde pametan i veli, ma to ne valja, da idemo to promijeniti jer ima takve uvrste. Da, i da pače. I to je super, to je... Ti se ne ljutiš onda na to? Ne. Najgore i najteže je biti sam sebi urednik. Ili kako ćeš to nazvati, ne? Naravno da ti možeš misliti da si u pravu, jer da bi objektivno neki sagledal, moraš se izmijestiti iz toga. A ne možeš se nikad zapravo potpuno, koliko god se trudiš, izmijestiti iz vlastite pozicije. Sad, ajde, možemo pričati u okvirima muzike ili generalno. I naravno da je dobro da ti neko veli, ej, to mislim da je bolje ovak. I onda ako mu dozvoliš da se uplete u to, i ako sebi dozvoliš da prihvatiš njegovu sugestiju, pokazalo se često puta da meni, zapravo uvijek, da je to ispravno. I ja sam jako sretan sad da ne radim sve sam koliko sam prije radil, ili dajem direktive drugima kak da rade, zato kaj... Bolje to ispada i evo sad recimo ovaj album sam radil s ljudima koji su vrsni muzičari i to, koji su smirili moju neurozu, koji su smirili moju potrebu da sve bude odmah gotovo, da odmah ide van, da se ne promišlja, kojima sam dopustil da mi daju sugestije, to je, mislim da je zato ovo sad zadnje koje sam napravil, najbolje koje sam napravil, jer je najviše ljudi imalo pristup tome, da. Ok, jesam ja i dalje ono nekak, možda, jesam ja control freak i dalje ja imam nekakvu viziju kako bi to trebalo biti i nastojim njih uvjeriti ili im prezentirati tu viziju i obraniti ju, ali nekad ju... Da, ne pa, to ti je to, ali nekad ju ne mreš i zapravo ju ne moraš i zapravo je dobro da...
da je to tako. E sad, da te neke pitam, ovak, ti se baviš i novinarstvom. Da. Kako spjevaš sve to ovoga u skladu, novine i muziku? Dupli espresso i pelin. Šalim se, ovoga, mada to pomaže. Dobro fona. Ja ti ovoga, volim raditi, volim biti aktivan i to, zato mi je ova korona teško pala, ja se teško podnosim dok sam sam sa sobom doma u svojoj sobi i ne znam kaj bi sa sobom. To me nervira. A zapravo mi je super da mi je dinamično, da idem okolo, da sam u kontaktu s puno ljudi, da saznajem o raznim stvarima. Jer od tu dolazi kreativnost. Ti ne reš biti kreativan ak nisi niš vidjel, ak nisi s nikim pričal, ak nisi niš iskusil, ak nisi dobil nekakva nova saznanja, ak nisi vidjel okolo kak stvari izgledaju negdje nije doma i tak dalje. Tako da ti meni to nije teško, da pače. Super mi je da imam posao koji nije isti svaki dan od 9 do 5, nego je potpuno onak kaotičan. Jer novinarstvo je prilično kaotično i to mi je super, ja volim nekakav kaos koji je donekle manageable. Tako da mi nije mi to problem, dapače, mislim da je ovo kaj radim zapravo jedino kaj ima smisla da radim, pogotovo tu u Koprivnici, mislim da si ne bi mogla naći bolji posao. Mm-hmm. Čekaj, ti nisi završio? Ja ništa nisam završio, ne. Nis. Mislim, srednju školu sam završio. No, mislim, nisam za novinarstvo, nisam nikakav tečaj završio. Ne. Ne, općenito mislim, ne to baš. To škola nije ni bitna. Ne, ja da sam stvarno bi svaki razred dva put pala. Da nije bilo tvoje stvari, ne bi ali srednju školu završio. Znači matematiku, ne, hrvatski ti. Hrvatski, da. Pozdrav, jes, mami vesti. Pozdrav, da. Znaš kaj, ja nemam baš neki najbolji odnos prema institucionalnom obrazovanju. Nije, tu smo barem, isti. Barem kod nas. Mm. Zato kaj mislim da... Ja ne vidim kako bi nekog mogao naučiti da bude novinar, osim da mu veliš sad idi i budi novinar. Ne mreš, to je nemoguće. Ne samo to, bilo kaj. Ti ne mreš nekog naučiti da on bude nekaj, osim da mu veliš idi i budi to. Možeš mu pokazat, gle, moraš staviti razmak tak i tak, odlomke, tekst poravnati levo, koristimo tu veličinu fonda, to su tehnikalije. Ali naučiti nekoga kak da izvuče ono ki treba od ljudi u intervju, kak da oblikuje tekst da on bude zanimljiv, kak da podmetne neku informaciju za kurima naš ili neke, kak da nađe zanimljivost, kak da osjeti kaj je zanimljivo, kak da osluškuje kaj bi trebalo ući u novine i zakaj. To ne moraš naučiti nikoga, osim da se taj čovjek to sam nauči i da on ide i to radi. Jer jedino ako ideš i to radiš, nebitno kaj to je, si to. Nisi to zato kaj si dobil 4 diplome koje to veli. Mislim, ljudi završe faksove i to onda dođu na neki posao i onda sve koji su naučili nije tako. Jer jednostavno to nema veze s realnošću. Jer se u ovoj redakciji radi ovako, u ovoj onak, ovaj grad je ovakav, ona država je onakva. Da li postoje... I općenito mislim da nam se obrazovanje svodi na recipročno obrtanje informacija i na ono izbljuvavanje informacija na zahtjev, umjesto da se uči razumijevanje, mišljenje, razmišljanje, kreativnost, znaš ono sad, vele, treba poticati djecu na kritičko mišljenje. Mišljenje je kritičko samo po sebi. Mišljenje kao pojam, kao proces, mora biti, ako nije kritičko, onda nije mišljenje. Mišljenje ne mre biti nekritičko mišljenje, jer onda nije mišljenje. Onda neko, vele, imamo radionicu kritičkog mišljenja. Come on. Kakvog kritičkog mišljenja? Ako misliš, misliš kritički, inače ne misliš. Inače si rekel kaj si pročital ili kaj ti je neko drugi rekel da veliš, ili kaj si čul pa si reproducirao. To nije mišljenje. To je reproduciranje. Isto tako ako ti neko veli bitka na Krbavskom polju je bila te i te godine. I onda te u testu pita kad je bila bitka na Krbavskom polju i ti veliš te i te godine. Kaj ti znaš o Krbavskom polju? Zakaj je ta bitka važna? Kaj se poslije toga tam desilo? Ili neko veli Sartre je pisao egzistencijalističke romane i napisao je, ne znam, Mučninu. I onda te neko pita
na testu kada je napisao Sartre i ti veliš Mučninu koja je egzistencijalistički roman. Kaj ti znaš o Sartre u Mučnini egzistencijalistički? Niš, ti si recipročno obrnuli informaciju koju ti neko rekao. I to je naše obrazovanje, otprilike. I onda čemu? Kaj umo s tim? Da, ništa. Jel postoje u današnje vrijeme istraživači novinari kak je nekad bio? Meni se čini, ja da gledam vijeste recimo na RTL-u ili na Novoj, copy-paste, kužiš, copy-paste, ono. Samo znači ljudi druga televizija, ono. Pa vjerojatno da, ali zapravo ne, možda u nekom, mislim, postoji ta idealizirana vizija istraživačkog novinara koji ono beskompromisno i beskrupulozno ide, istražuje neke koji misli da treba izaći van i bla, ali u sistemu i svetu u kojem moraš zavisiti o nekim financiranjima od ovoga ili onoga, od reklama, od promotivnih sadržaja, ovo ono, ne mreš to raditi. Mislim, to je sasvim logično i to nije niko kriv za to, to je jednostavno tak smo. U takvom smjeru smo otišli, tak smo se ustrojili. Tako da mislim da, naravno da postoje istraživački novinari i nekako istraživačko novinarstvo, sad da li je ono u nekakvom svojem arkadijskom čistom obliku ili nije, ne znam, ali mislim da ne mre ni biti kao ni bilo kaj drugo. Mislim, niko ne mre danas biti potpuno ono neovisan o bilo čemu. Ne mreš, mislim. I na takvi u muzici, ono, jesi ti istraživao vrste muzike ili ono prvo kad si pustil, to mi se sviđa, to je to, ili pa ja si istraživao? Pa ja sam istraživao puno i puno istražujem i dalje, mislim, ono kad sam ja slušal i sviral u osnovnoj, pa u srednjoj, pa na faksu, pa sad, nije ista muzika. I dobro da nije, da je, mislim da bi ono obesil sve instrumente o klin, kak se veli, i prestal se s tim baviti, mislim, ne vidim zakaj bi se bavio muzikom ako budem sviral jednu te istu pjesmu i muziku 40 godina. Mislim da je jedna od velikih poanta bavljenja tim poslom u toj transformaciji svega. Kao klinac sam slušao ono Beatlese i Stones jer mi je Eddie to snimao na kazetu, jedna s jedne strane, druga s druge. Onda sam srednje ono čeprkal po post-punku, po alternativi, noizu, svemu. Onda sam na faksu počeo slušati, ne znam, jazz, klasiku, svašta nešto, me zanimalo kaj se tu dešava, da li je to stvarno toliko neprobojno kak ljudi vele, strašno i nemoguće. Onda sam krenuo neki funk, soul, nešto, u tradicionalne muzike, u ovo i u ono, i mislim da to nije tak, da ja i dalje ono, mislim, ja i dalje volim sve kaj sam slušao i prije, da se ne bi krivo shvatili, nisam ja prestao slušati Ramonsa, ali da još uvijek sviram ono tu ta dž. Znači, jedno slušaš malo, doma, malo drugo bi se, sviraš. Malo bi se zapital da li sam na pravom putu. Pa nije da jedno slušam, drugo sviram. Nastojim nekak to sve skupa, jer to je intertekstualni proces, kužiš. To sve ulazi u to. Sve kaj ti doživiš u životu, ti ulazi i mijenja to kaj radiš. Ja sve su muziku i lošu. Da pače, treba čuti, treba slušati puno loše muzike. Zato da bi znao zakaj je onda neke drugo dobro. Misliš da postoji loša muzika? Sigurno. Sigurno postoji. Ali velim, treba slušati i lošu muziku da bi znao zakaj je ona loša, kak ti onda ne... Kad ti možeš izbjeći da budeš loš, kaj je onda dobro naspram... Jer loše podrazumijeva da postoji onda i dobro, ne? I to sve ulazi u... Moraš biti svjestan svega kaj se producira, kaj izlazi, kaj se događa i to nekak probat inkorporirati u svoj neki rad i muziku i to. Ja tako ne... da, mislim, ja obožavam gledati CMC. Aha, ovo je dobro. Meni je jedan od fetiša gledati CMC i mučim se užasno kad to gledam. Teško mi je. Zakaj se mučiš? Teško mi je. Pobogu, brate. Pobogu, brate, ne mi se mučiti. Znači, prebacim na ponjavu neku ono. Ne. Ne. Zato što... To mi omogućava da vidim koja je hrvatska mainstream muzička realnost. Kaj se tam producira, kako to zgleda, kako to zvuči, koje su to spike uopće, čemu ti ljudi pjevaju, kako oni izgledaju, bla. Da se meni to nikad ne bi desilo. I mislim da je važno da radiš i takve stvari. I na stavu bom gledati CMC koliko god mi se bljuvalo od toga. To mi je jako jedna korisna aktivnost, da budem svjestan toga kaj mi svi radimo,
neki mlađi ljudi i muzičari i to, a kaj je ono kaj je naša hrvatska muzička mainstream realnost i to, kojih tu ono kleševa dolazi i kako to funkcionira. Mislim da bi svi trebali gledati CMC. Tako sam se ja prisilio dok je bil Nedeljom u dva Tonči Huljić. No. Jer on je meni ovako kaj čovjek, ono i... Ja mislim da je Tonči Huljić jedan od naj... Ja mi se divim na neki način to kaj ja, ali ja to osobno nikad ne mislim. Ja osobno mislim da je Tonči jedan od najbrutalnijih naših autora i frajera, generalno. Da super brije to kaj brije i kad brije. I to kaj on radi recimo sa Madre Badesom tak dalje i ove neke druge stvari, to nije neki kje sad mene ono kuri i kje ja se padam na dupe, ali mi je genijalno. I super mi je da neko tak brije ko on i da se tak postavlja i da ljudi imaju takvo mišljenje o njemu kako imaju. A njega vjerovatno boli kurac za to. Pa, that's the point. Baš to, on je genijalni. Čak sam gledao cijeli intervju, on je vjeruj mi, ja zaista mislim, vjerojatno sam jako u krivu, možda nisam, ali ja zaista mislim da je on možda čak zaista iskreno jedini kojeg boli kurac. I to je ono kaj je najbolje kod njegovog rada. Boli ga, on zmisli ono pop misu koju onda izvodi u belom odijelu na Tomislavcu jer ga boli kurac. Pjeva u falsetu na nekom splitskom starom dijalektu. Je li jebal Jelenu Rozgu ili nije? Jer ga boli kurac. To me isto boli kurac. Svašta ljudi pričaju. Ali velim ti, ta zavidna razina kurcobolje. Moraš imati zavidnu razinu kurcobolje. Totalno kurno. U životu i radu, da. Dobro. Ivane, kaj misliš da njega dofuram u svoj show? Pa ako uspiješ, svaka ti čast. A kako da to izvedem? E pa to ti ja ne mrem reći, samo malo posao. Aha. Dobro. Jer imam još jedno pitanje koliko smo pričali. Imamo, stignemo. Bogati, 50 minuta. Dobro, dobro. Evo, jedno pitanje za kraj, ne mislim doslovno kraj, da se da nam to nije kraj. Kaj misliš o death i black metalu i općenito o metal muzici? Ono... Pa, iskreno ja nisam baš puno upoznat s metalom, nisam ga nikad puno slušao, nije me nikad puno zanimal, iskreno, i nisam nikad ga probao svirati ili se uopće... Još sam mi dužan ono jednu stvar. Znam. Nisam nikad se potrudil probati ući u to, ali nemam niš protiv da pače, mislim. Znaš, ljudi priju da je to satanizam. Ma dobro, ma da ima sve ishvaćeno tamo, ali to je najmanje bitno, ono na kaj se ljudi furaju. Ne. Samo evo, ja zaista iskreno o metalu ne znam gotovo ništa. Tako da ti meni to teško reći. Ali sad da mislim neki dobro ili loše, ili da mislim zapravo bilo kaj, ne. Ja. Muzika koja se svira, sluša, koja ima veliki fanbase, ono ljudi diljem sveta, možda imaju najmasovniju, možda metalčik ima možda i najmasovniju publiku, tako da sigurno je tu neki dobro. Ne znam, moral bi stvarno se posvetiti istraživanju znači, metala, nisam, ne. Ne. A probaj napraviti neki projekt, ono, neki single iza da vidiš... Pa da vidimo di smo, da, eto, to ti to. E, znaš kaj mi sad pao na pamet, da ti nama nekad sviraš na mojem basu, za kraj. Ja ti moram na posao. Pa imaš još 5 minuta. Pa ja bi trebalo, a ne, haj bomo cvirali na basu koji nije, pa je bumo organizirali da to ma ne, treba. Ma ti da odsviraš neku stvar sad na brzinu. A ko, kaj bomo samo na basu odsvirati? No, pa nemam, kaj? A koju stvar, pa ne vrem samo na basu odsvirati pjesmu. Kako ne, zamisli si da to kusiš na gitara i... Bomo složili to kak treba, to se ne bo niš čulo na mobitel. Ma, ako sam ja snimil ono stvar na basu, ono imao hit, ako si ču, da. Onda bi se trebalo i ovo čuti. Ajde to napravimo kak treba, jel može tak evo, ti opet, i ja. Opet ti mora biti onak. Ma ja volim da su stvari kak treba, pa možemo ti i ja napraviti stvari. Ajde može. Ajde, to ajde, bude ti ovak za kanal. E, može. Jel dogovoreno? Dobro što imamo vremena, evo. Dogovoreno. Ne volim se ovak radi može, korone, okay, nego ovak. Istina. Dragi prijatelji i neprijatelji, bio je ovo moj gost, gospodin Ivan Grubeski, naravno on žuri na posao. Ja inače ne volim da me se zove gospodin, ja sam gospodin jedino ako idem u gentleman WC, inače ne. Dobro, ja to iz poštovanja tak prenosim. Možda piše na WC-u, to je za mene razina gospodstva koju ja mislim da imam, ali dobro. Ali no. Lijepo od tebe. I drugi put. Ovoga. No, uglavnom, pratite moj kanal i dalje, lajkajte me, šerajte me, ne znam, pretplatite se i to bi bilo to za sad, dragi moji prijatelji i neprijatelji. Pozdrav i najte niš zameriti.